Da li misliš da će da se promeni nešto kako se mi sada krećemo, šta koristimo sada ove automobile na motorno sagorevanje? Da li će to nešto drugačije biti i koliko će naše kretanje biti ograničeno? Da, ja sam videla taj auto na struju još dano da će biti. Pa sam se tu smijala, ja se kažem što jedan dan da dođe dan da imamo na struju, da ne plaćamo gorivo stalno i da ne poskupljava gorivo, pošto ne možu svi da se voze. I onda moj brat kaže, joj, ti si luda, kaže, kako možeš da pričaš da ide auto na struju, to neće nikad biti. Ja sam rekao, to će biti kao mali fića. Prvo će se napraviti mali auto kao mali fića. On kaže, ti si luda, ovdje sad voze Audi 6 i džipove, sve ko će na fiću da ide. To će kod nas zaživeti, ali neće biti kao u inostranstvu. A neće to biti sad. To treba čekamo za 4-5 godina. Na struju. To se zove kao mobil. Napunimo na struju auto i on ide. A to neće biti sad. Mi ćemo i dalje voziti auto, na primjer, na plin, na gas, na benzin. Ja ne vem da će benzinske pumpe da se stanu kad budu stavili te aparate. Znači, imat ćemo dve opcije. Neko želi da ide na gas, neko na plin, neko želi ovako. Kod nas je mešovito sve u Srbiji. Mi nećemo želiti da svi se vozimo na struju. Da to punjenje, znaš. To neće biti, sve će kod nas kasnije da dođe i da bude. To uopšte neće biti sad. Naprimjer, ja za 3 godine ne vidim uštu čak i u cijeloj Srbiji ne nišu, da ćemo svi da baš se vozimo na struju. To neko ko bude kupio, ali neće biti zadovoljan sa tim na struju punjenjem. Više će voleti ovako gorivo. Samo što će gorivo i dalje poskupljava se. Mi treba da imamo fabrike, da možemo da živimo ovdje. Ja to apelujem da ima fabrike. Da napravimo naše fabrike sa našom proizvodnjom. Jasno, jasno. Mi propadamo ovako skroz. Nema one neke budućnosti. Mnogo, mnogo omladne će otići, kažem ti, ali doće dan kad će se vraćati, a taj dan neće biti sad. Neće biti uskoro, to je dosta kasno. Tamo posle 2030. Evo. Pa tako, taj period. Naši će se ljudi tamo boriti da opstanu. Zato što im je tamo plata 2-3 hiljade evra, 1.500 evra, 2 hiljade. A ovdje rade za 500-600 evra, ovdje neće da rade. I ovo što sada rade, sve se gasi. I na Zlatibor počela inspekcija, sada zatvarate radnje. Kaže, uče 17 radnje inspekcija zatvorila. Znači, nema više da rade. Jer nisu plaćali porez, nisu dali račun, nešto su zatvorili, sve su zatvorili. Stala je gradnja, stala je... Privatne, šta privatne radnje, prodavnice. Da, male radnje koje su radili na jezeru, znači koje rade ljudi 10-20 godina i koji su novi otvorili pred godinu dana, 2 godine. 17 je u centru zatvoreno, sve piše poruke. Stavili su one lepljive trake, tako su zatvorili. Evo sad i pekare da gasi se gore ide iz Slatibora. Napušta posao, posle koliko radi, možda 7-8 godina. Tako da je Igore stala gradnja, stala je prodaja, nekretnine su počele kod nas da padaju u Užicu i na Zlatiboru, bili su apartmani 2000 evra, sad su 1700, 1500. Ovdje su isto bili stane, 2900, 1400. Sad Beograd treba da padne Novi Sad, isto će tamo početi da pada i za godinu dana. Cene Onda će ih nekretnina, povećati, jel? I u da, Beogradu i onda Novi će ih Sad. povećati, jeste, onda će ih povećati cenu kada bude došao onaj centar što radi Vučić tamo, svetski onaj centar, kako se zove se, centar onaj da će dolaziti cijelo svet, vidjeli da Da, se ide. stadion, ono, E, pa svuda onda stadion. će oni da dignu cene na 3.000 evra, na 4. Kad to prođe, sve će biti gore i gore. Ali vidjet će šta će se desiti 2025. A pratite 2026. Po meni ovdje će da bude totalni propast sistema. Mnogi će stati, mnogi će propasti. Baš će biti teško. Prolazit ćeš Srbiju, vidjet ćeš zatvorene priče. Expo se zove ono. Da, nikako, ne mogu nikako da od svih informacija da se setim. Momentalno, to će podići malo naš opet nekretnine, pa posle ništa. A sljedeće godine mora da padne, znači očekuje se 2025. 2026. A Ja od tako vidim. 2027. drastičan pad, ono. Posle toga, kad bude on čovjek napravio to i kad bude došao cijel svet, posle kad oni odu, znači 2028. ja očekujem totalni sistem koji će biti ko pre, što je bilo ono 1200 evra, 1.000 evra, 800, 1.400, a ne 2.000, 3.000. Biće možda i manje cene, 800.000 A evra. reci mi, vidiš li da će ovi stanovi silni, ove silne blokovi zgrade, betoni, ovi, po ovim, ajde kažemo malo većim gradovima, da će to biti
ajde, recimo, da kažemo poluprazno tamo od 2035. 2040. pošto vidimo sad kako natalitet pada, kako ljudi se jedva odlučuju, ne za dva, nego jedva se odlučuju za jedno dete. Kako vidiš da će to izgledati? Pa ja vidim prazne stanove i vidim da neće niko kupovati stanove. Stajaće tako zgrade, čak ako neko kupi, nećeš reći tu. Gledaće da proda, da pokloni, da proda, da da nekom. Ako bude uopšte imao sistem da proda, pošto će biti totalni problem sa parama, sa platom, sa životom. Znači, nećeš moći jedne plate živiš, morat ćemo svi da radimo neka dva posla. Kao na zapadu, rade dva posla i preživili skroz. Da imamo pare za hranu, za struju, za račune, sve. Biće problem sa gazom. Gaza će biti, ali će biti skupo. Skupo će i gas se. Ja vidim da će mnogi ljudi preći na drva. Na smederevac, na alfu, znaš. Da idu ljudi Ne. sami u šumu da Da. Ja vidim smederevaš, da pa da se će svi nabaviti. snalaze. Da, jeste. Imaće šumu svoju ili će kupiti. Najviše vidim drva. Ljudi ne razume. Mi se uopšte ne vraćamo nekom svetskom sistemu vrednosti. Mi uopšte nećemo živjeti kao što ima Nemačka sistem, Australija, Kanada, pa Švajcarska, sve te evropske zemlje. Mi ovde idemo u 13. vek, idemo nazad. A to ljudi ne su. A ja svaki dan objašnjam, ali onda ja to ne mogu. Znači, jednostavno ne mogu. Pa zato što mi ljudi ništa ne razumiju. Ja im kažem, mi ćemo se vratiti u 13. vek, mi živimo u 21. veku, ali smo mi još uvek u 13. Oni kažu kako. Pa ovde se propada, pa jeste. Ali mi ćemo preći na selo da živimo, razumeš? Da imamo smederevac, da kuvamo, da pečemo hleb. Ima ona pesma, znaš, dok si jela sa mnom žutu proju, živla si kubra. Ljudi pevali. To je narodska pesma i u njoj sve spevamo. Tako ćemo se vratiti na selo. Ko bude došao na selo, zbog svega, ne samo zbog krize, zbog nemaštine, zbog skupoće, zbog psihičke problema sa glavom, razumeš? Znači pritiska koji ćemo doživeti ovdje, pogotovo kad čuju čipovanje, to ima svi da beže. To će ti biti bežanje kao što je bila korona. Da preživiš, ideš u selo. Onda su svi bili ovdje po selima, po Lučanima, po Požegi, po Zlatiborsku. I napuštaju tu čak neki posle. Nije se ništa na poslu, bilo zatvoreno država. Svi su podali. E tako će ti biti, dolazi tako vreme vraćanja na selo. I ko bude imao poljoprivredu svoju, znači da posadi krompir, paradajz, papriku, taj će preživjeti. Ja to s njima pričam, ali ne znam kako ljudi, mene ljudi ništa ne čuju dok se ne desi. Kad se desi, to se desi. Tako da će biti ovdje čitava ludnica. I ja vidim kako ti imam depresiju, vidim dosta upisano, izražavam je oba, najviše žao dece. Mnogo saobraćaju, mnogo dece. Čak više će da pogine nego što će da se rodi.